Mislim da Pirotsko leto ove godine, bar kad je Dom kulture u pitanju, da je zaista bogato i da naši sugrađani zaista imaju prilike da uživaju u raznim konceptima i raznim programima koje smo organizovali ove godine i verujem da će ovako Međunarodni folklorni festival kao i svake godine biti ovako kruna Pirotskog leta kad je Dom kulture u pitanju. Koji ansambli nam dolaze? Ansambli ove godine će doći iz Indije, naš ansambl iz Indije, znači ansambl Doma kulture, ansambl iz Kipra, ansambl iz Grčke i meksički ansambl. Sećamo se, pre nekoliko godina je bio jedan meksički ansambl, nadam se da će ove godine ansambl biti takođe tako kvalitetan kao što je bio i ovaj pre par godina i da će naši sugrađani zaista moći da uživaju.